Здесь добрые люди, Эва нас по-новому, Serbian Games Build, а нас чему я и Джоле Full TV играть и Майнкрафт. Играем в Lucky Block Hunger Games, по первый путь за оно, валь да? Постань, ово и тебе первый путь, а тако? И первый путь играем я вообще, еп. Lucky Block. Да... Надам се да ćemo да победим данас. Эво их, эво. Почине. Нас, эво има и Балканаца. Jej, i radimo parkour trenutno i vidimo, gledajte nas kako failuje. Čekaj Đole, ajde ja da probam parkour. Brate, lago ljudi. Lagoju svi. Lago ljudi, fuck, vratilo me nazad, nije fair. Ja mislim da se teleportujemo sad na, na map. Pa sad ćemo, ja mislim, još malo. Ide mapa. Evo ga. What the fuck, gdje si ti? Ja sam... Desno, desno sam od tebe. Viš, elja, elja. Gdje si bre? De, viš. Ne vidim te, Đole. Kako me ne? A, skroz tamo, okej, ajmo u centar. Idemo u centar, prvo. Hop, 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 hop. Top, okej. Dobio sam krampir. Beži, Đole. Beži, Baki. Beži. Neko me već isprišivo malo. Gde si sad stoji? Evo, pored tebe, idemo pravo, idi pravo samo. Vamo, kada kuće je oni tamo. Ma da, evo idem iza tebe, idem preko leda nekog. Takođe, sad sam prošao led. Ali ima neki lucky block, gledaj za lucky block, traži ih. Neko me šiba od pozadi, Đole. Beži, evo našto neki lucky block, sam volko slobim. Nađi mač! E, dobio sam pilitu, nego knockbacko ima, mislim, gdje spi? Jo, majko! Beži! Oh, fuck, beži, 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 beži. E, tu pilitinu sam prošli put pojeo ja, brate. Gdje ješ tu pilitu, dobro je za bacanje. Ali nije za jelo. Pokupi, ej, to mač, ekstra. Bori se nekako. Pojedemo krampir, beži Buki, pes. Pes, pes. Đole. Ajde lucky block, imam pokupio lucky block, daj meni, daj meni. Al daću ti, čoveče, samo mi daj neku hranu, Đole. Evo ti moje pite. Daj pite, molim te, Đole. Da ti pite, vidim lika na krovu. Ke. Jesi našao ti šta? Ne, uđi, gdje je lucky block. Ma ajde, sad ćemo nađemo, samo beži ako te bude neko pojurio. Ajde, idi ispred mene. Ajde, polako, ja ću iza tebe. Ajde, neko kroz kroz gore, ajde ubijemo i pokupimo njegove stvari. Ajde. Još i može neki mač, ne još, dodatni. Nemam, imam samo ovaj. Čekaj, sad ću... Evo, jednako lucky lock, tamo dok otvore lucky lock, samo piu piu piu. Čekaj, čekaj, čekaj. Sad, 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 sad. Pobeže svinja. Jao, ima mač. Ima mač, daj mi mač njegov. Evo ti, Đole. Daj malo oklop, bravo, to, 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 to. Evo ti, Đole, imaš sad stvari ko koć. Ja možda neki oklop od njega, a to nije, nije on imao oklop. Pa nije imao ništa. E, hvala na mač, to jest, ovo je sekira. Aha, samo da pojedem hleba, pa dao sam ti mač, ja mislim. A bojao sekira si mi, daj, dilo je 5 damage. Aha, okej, super. 5. Kućemo sad, Đole, ajmo na sljedećeg. Ajde, ček, gdje si? Ja vam toliko brzo, Boki, nisam ja toliko brzo. Ja sam kao kengur, bre, samo skakućem. Kengure, nemoj biti tako brzo. Kengure. Da ćemo u ovu kuću da pogledam da li ima nešto. Ajde, ja ću pogledam okolo, ti pogledam nešto. Evo ga lik, evo ga lik, evo ga lik. Da nas vama! Cepaj ga, Đole. Da nas vama! E, ja mislim da je tamo kraj mape. To, bro, rokni. Imate boostujem, ajde. Oooo, gotovo, gotovo. Evo ga lucky block. Ja sam dobio, dobio sam bow. Evo, evo ga lucky block ovde. Otvori lucky blue. Evo ti, Đole. Imam već mač. Taj, isti. Evo ti ovo. Ne bolje, ovo, stavit ću ovo. Imaš kapu? Nemam kapu, daj mi kapu. E, Đole. Evo ti ovo. E. Imam to, imam to. Vraćaš se 5 puta. Iskreno. E, pogledamo nešto u ovoj kući ili tako nešto. Već su bili ovdje. E, ima nas još 7, nema nas više. 10 je mi se piše. Tribute 10. A tako? Pa dobro. Eto. Ja sam od prilike onako džopno. Pokupio mi lucky block. Pogledam li ima nešto ovdje. Dobio sam Vuka! Vuka? Vuka. Dobio sam još jednu piletinu koja šutira neprijatelje. To si ti, Đole, otvorio lucky block. Ja sam u kući sad. Ja rekao neki protivnik, brate. Ja sam u kući, kući. U kući, kući. Đole! Dolazim, gdje si ti? Fuuuuk! Imamo bolji mač u njega. Ono ima bolji oklop od nas. Ubit će, fuck, imam još... Bro! Gotov je, Đole! Bro! Pa sveć! Bravo, Đole! Trži ovo! Može i to. Evo tebi ovaj. Daj mi prsluk samo neki. Evo ti metal. Daj. Uuu, sad sam mnogo jak. Evo ti ova kapa. Može i kapa, prijam i kapu. Hvala na kapi. E, malo je falilo sada nas ubio. Sine, ti stavljaš stvari, ja ga napadam.
ja se usro, ja mislim da ti umreš, da ću ja barem da umrem. A ne, lik je samo stao. I niko nije umro. Ajmo malo da se klizamo po ledu. Evo lucky block prvo. Ja dobio, unlucky block. Dobio sam weakness, sad sam slabiji. Vamo gori šuma, Đole. Što si je zapalio, Boki, što? Evo lucky block, pokupi lucky block. Ja, znaš da u lucky blocku možda dobiješ neke glupe stvari, zombije i tako? Lol, ja sam dobio kao ono da sam slabiji sad kao. Eee, zapalio se Vuk, ne Vuče! Dobio kao oko. Izgore mi Vuk, Đole. Stvarno. Proterao sam ga kroz vatru. Zašto? Pa kad sam lud, nisam razmišljao o mom Vuku. Gdje si bre sad? Ovdje da gori. Ej, evo, evo me, vidiš. Hoće ovamo niš put, a? Ajde. Idemo naš avanture na putu. Imaš dobro delce, Đole. Imaš i ti. Pa i ja sam napucao, meni samo fale kopačke dole, neke bolje malo. Možem, imam jedno, ako će zlatne. Pa daj. A zlatni. Možda me spasu nekad. Ja ga neki lucky block, pokupit ću ga. Ja rekao neki lik, evo ga i vamo jedan na drvetu. Dobio sam tortu. Lucky block, ja ne znam što sam dobio, idemo dalje. Ima još lucky blockova ovde. Ima. Evo ih, ima puno baš. Okej. Dobio sam dijamant. Jej, još jedan dijamant, imamo dijamantski mač. E, to ako dobijemo, ja mislim da je partija gotova, Đole. Od prilike, sad ja ne mogu da nađem više lucky blokova. Poši me, vidim da mi su u glavu kao ovde. E ja, stani, kako da otvoriš? Ovo je nego neki lik. Gde bre? Evo ga, iza nas i na planini, čekaj, dere ga. Šta tim bre, nema tim bre, šta, kako bre tim bre? Opa, Đurđo! Bum. Ja, ne možemo mu ništa sa strelama, ima dobro delo. Kad bi mogao da ti priđem, malo te šuknem s ovom... Kako se zove, s ovom piletinom. Jao, to bi bilo vrh. A te roku sa piletom, brate, te šutnu pičku. Nemoj sa strelom samo. Evo, ne možemo ga stignemo. Pa šta ako je gladan? Evo ga! Ajde, Boki, ajde! Idemo! Idemo! Gotovi, Đole! Odložiš sam, odložiš sam. Mogu, pusti me. Zaradit ću ga, bravo. Evo, to. Eks. Pokupi bre njegov chest plate. Čekaj, daj mi oklop, ima li još nešto dobro? Ima grudnjak, ima grudnjak dobar. Imaš i petofne, ja imam dobre petofne. Doktor za grudi. Evo ti metalne petofne ovdje kod njega. E, Đule, samo ti pitam, jesi vidio negdje štapiće? Ja, štapići. E, daćeš mi posle ako nađemo negdje... Zanatski sto. Zanatski sto, mogu da napravim dijamantski mač. Okej. Pojedem malo pite. Čao da otvorim ovo da bude lepše ovako. Evo lik, sa konjem. Ima li konja? Ubijemo prvo konja. Đole, jao, ja otišu ispod mosta. Zašto ispod mosta, sin? Ili imaš onu piletinu kao? Jao, sad, nije mi na prvoj ovoj dole. Ej, jebi. Okej, joj. Ajde da ga jurimo, nema veze. Lucky block, armor koji mi ne... On pobeže, a? A pobega, mnogo brzo. Brate, pa ovaj konj trči kao konj. Vidim su se sad ponovo stvorili novi lucky blokovi. Od prilike. Čekaj, ja da pojedem jedan krompirčić, pa da krenemo dalje. Epa na lock. Ja mislim da nemaju ovi šanse protiv nas, nego aj! Možda neki začaran novi luk. Imam, evo ti ovaj. Pošto nemam ovaj običan. Znaš koliko imam strela? Jedan 17. Ja 30. Au. Jene! Kakav sam ludak! Ja imam dijamantski mač, nisam ga stavio ovdje. Jesi lud, ali imaš još jedan? Nemam. A da ja zaboravio smo bili kad sam još imao dijamantski mač, to onaj. Čekaj, samo da otvorim. Gdje idemo, sine? E, slušaj, Đole, imam dva dijamanta i štapića, ako budemo negdje našli da napravimo i tebi. Pa ono, može. E, hoćemo dole sad. Ajde. E, hoću da ti dam metalne patofne. Pa ajde, moš. Ja ti metane patofni. Okej, gdje su bre? Pa nisi pokupio. A, nisam. A, sad sam pokupio ove druge. Ne vez. Stra, ajdemo. E, a u prošloj partiji kad sam ja igrao sam, neki lik... Evo ga vamo! Lik. Šo bilo? Šo bilo? Si bi, ima kjera. Tang. Đole! Dolazim. Evo ga stignem! Joj, ali sam ga odbacio. Šutni, jedan se šutam, ajde. Čekaj, evo stignem, to je problem. Uspori malo, malo ćete se samo. Uspori malo!
Pa ti me prebaci! Pa dobro, ispred njega si bio. Dobro je. Ej, Dioš, ajde, ispred mene. Okej. Šut, a ja ga stignem sa tebe. Ajde, šuti me, Đole! Evo te stignem! Kako bre? Uspori malo. Još, uspori. A Đole, moram da ga stignem bre. Idemo na led. Led, skri, tu, stigao sam te, sam te prestigao, ajde. What? Nije fair, ne udira napred, ne! Jao, pogodio sam ga, Đole, mrtav je ovaj! Još malo, Boki! Gotov je! Šutni me! Brate, još kako bago je? Da, lago je baš dobro! Vraća me nazad, bukvalno, gdje si? Evo mi iza, ajde, teraj napred! Evo više je lik, hoće mi njega! Đole! Čekaj, brate, malo se oporavim! Okej, ja ću, ovo je lik udara ovog, ja ću ovog. Ajde, cepaj tu! Udri! Ok, lik je pobjegao, ne dam! Brate, kako lagu je ovo? Vraća ga nazad, what the fuck! Cepaj ovog, Đole! To! Ajmo sad sljedećeg. Čekaj, moram da vjerujem što je. Nemam hranu, ovo je lik pobjegao, mislim, negdje. E! Ali dobro, imamo dobre stvari. Iskoristi šansu! Pao je mrak! Pa, koliko ima još ljudi? Jao, pa četvoro! Korica. Može damage da počne. Pa, ajde ukucaj, probaj. Ajde, nastavljamo dalje. Okej, ja sam ljudi za mjesto facecam, nemam pojma ni kad mi puku, tako da... Ne, vez, nastavljamo. Puku ti facecam bio? U toku, sad kad je puku, nemam pojma. Gledao sam igru, nisam gledao facecam. Ajde, ubijemo bar zombi, ako ne možemo neke ljude. Da, zombi! Koliko zombija, sine, šta je ovo? Da pojedemo malo... Nije humano. Nije humano. Imam li hrane? Da. Pa, evo ti. Leba. Hvala za leba. Čuj me bre zombi, hoće zombi da uzme da jede. Ne daj mu. Okej, ajdemo. E, ajde ti da nađemo još ova dva lika. Ne znam. Da li je jedan od njih onaj sa konjom? Pa mislim da jeste. Sad treba ih naći, nemamo kompas, to je problem. Kad bi imao neki kompas bio bi... Čole, je li ovo tvoja glava ovde? Ima je glava, ja nisam žensko. Pa ovo mi liči, pa dobro, jeste žensko. Ne liči na mene. Liči mi na neku dijamantsku glavu. Što je weapons, ali to mi ne vredi. E, dobro si jedan dijamant, imaš... Ajde naprimo dijamantski mač za mene. Pa evo ti ovo. Eto, ali nemam... Šta nemaš? Nađi zadatski sto. A, to nemaš, pa to nemam ni ja. Nađi mi zadatski sto. Ajde. Nešto sam dobio. Gdje je oko centra? Đole, evo ti još jedan. Jej, imam 4 dijamante, mogu naprijed batofnju koji mi ne trebaju. Dijamantske epizode, bre. Dijamantske epizode. Kud ćemo sad? A ovo je centru, kao što sam rekao. Ajde. E, ti smo sad isti, samo trebaju meni dijamantski mač, ovo potpuno im isti obre leke. Ja, stani. Vamo, gdje je centar od prilike? Tamo negdje. Vamo, ne, vamo je. Aha, ajde. Tamo je kraj, vidiš da se završa krog. Pa da, tamo je negdje centar. Tako moram imamo vamo sad. I ali lepa je mapa, ali je ogromna, ne možeš se naći lako ljudi. Baš je velika mapa. Izgubio sam se. E, okej. Radim neprijatelje, te probam. E, sad ćemo da igramo malo Slendera ovdje. Slenderman, radi Slendermana. Dugo mi pare. Samo ono, kako se čuje na zvuk? Čuo ti bre, kako si se ustro kad si igrao. Begaj, više nikad. Nikad više. Nikad više Slenderman. Evo ti, Đole! E, da. Čuje me samo da je neko ne napadne. Okej, čekam, čuvam leđa. Leđa. Za 6 minuta kreće ovo, ako ne krene pre. Za 6 minuta, sine. Mogu da odgledam epizodu neku. Gledamo naš klipove. Neki tutorial, kratki. Neki tutorial. 6 minuta, vrati. Znači imam, znaš koji je jedno moj početni klipova kao? Koji? Kako postaviti blok u stilu? Ma sjećam se, to ti je jedan od prvih klipova na kanalu. Bukvalno samo trčim, samo postavim blok i pšu, kraj. 13 sekundi, koliko je bio? Tako nešto, mnogo dobar klip. Mnogo dobar klip. Da je naprim dvojku, drugi deo tog klipa, prilike. Nego zabavim. Kako postaviti... Vrata u stilu. Vrata u stilu. Nekako otvoriti vrata u stilu samo. Pa ne znam, Đole, ja ove upaljače ne koristim, TNT može da se koristi. Brate, ne znam gdje idemo. Gledam sad svugde, imam oni optifan, mogu da zoomiram, ali nema nikog. Nema nikog, alo, kao da su ljudi nestali sa mape.
Ima DM star, nešto bilo šta. Ja ću da gledam u led 5 minuta. Ja ću te guram 5 minuta, šta im se. Ja, gledaj dole ispod, kako se vidi ispod leda? Šta ima ispod leda? Pa dole, kao da može... A, kao reka. A, kao da može da se siđe ispod, ali ne može. Da, da, da. Čekaj, čekaj, sad ćemo vidjeti da li, da li je tu neki neprijatelj. Se popnem. Pa vidiš i ga gdje? Šta je to? Ptičija perspektiva. Aha. I nema ništa, sasvim skriva. E, Jolje, evo ga! Našli smo ga! Dođi vamo! Dođi vamo! Dođi vamo! Tan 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 tan. Boga da, boga, boga lane. Kako sam ga... radi? Kako sam ga promašio, e? Štukni me jednom, brate, sa strelom onom. Evo ga, bum, bum! Jesi ga stigo? Zapalio me! Evo, zapalio si joj! Da, nemoj ti se zapališ, molim te. Pogođen je! Idemo napred! Oh, fuck, me šutno. Ubio si ga, bravo. Pa ja rekao da, da nisam tebe ubio, čovječ. Nisam. Dobro je. Evo ti oklop ako ti treba ili nešto tako. Ne treba mi ništa, ima sve. Ostao još Lucky Gaming SRB! Jej, Srbi! Izvini, unapred, za 45 sekundi. Znaš što ćemo do tada radimo? Čekaj da ga zovem, dođi u centar. Evo, 45 sekundi. Ajde da bacamo stvari po ledu, pošto klizaju ja mislim. A, ajde da vidimo čija je stvar brža. Evo pilećina! Pilećina! Ode dole! Viš kako lepo izgleda. Ja, baš je moćno, ono kao onaj u sport da igramo. Ovo je baš kuglanje. Ne, to. Mogu bi kuglanje ode dobro, samo baci samo. Evo, krenuli smo. Jole, 10 sekundi, spreman Boki. Jel ti imaš metalne farmerke? Ne. Ne, to je neprijatelj. On je kokoška. Okej, sad je mrtav on. Ubi kokošku! Ćao, Lucky, sine moj! Hoće sam ili da sedim? Lucky, sine moj! Hoće sam ili da se ja isto bijem? Pa, kako hoće, uvati me sad ovdje, povezuje par udaraca. Par udaraca. Udaraca. Bum, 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 ćao. Jel gotov? Aha. I šta ima ovdje? Nema ništa pametno. Imamo tortu ako ćeš da podelimo jednu lepu. Evo, torta za nas. Bačimo ovdje ovako, ako bude jurnjave. I Joga, šta ćemo sad? Se bijemo. Prilike. Pa kad će krenemo? Odmah. Samo da bijem neku hranu da uzim. U sebe. Ajde. Okej, okay, da bacim. Ajde, može. Ne, da si. Ajde, da krenemo, Joga. Preban sam, idi mi! O, ne strelom! To ne strelom, bre. Kako bre, nema strela, fuck, nego tu zorim. Ne znam gdje si, evo si. Hop! Jole! Mrtav si kokoško! Edam se! Aaaa, bravo! Sam ja pobedio! Jes, koliko ti je ostalo? Pa dva srce, ta nam što čemu je fora? Dve zlate jabuke! A brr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 
jabuka. Tri sam pojao, u stvari dve za kraj ovdje protiv tebe. Još imaš regeneraciju, još ima onu brzinu, ja mislim tako nešto. Ne, popio sam regeneraciju. Brate, ti nisi fair. A šta da radim kad sam imao kod sebe sve to? Dobro je bila partija, sviđa mi se. Ok, ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao! Ćao!